Nama je bila želja da dovedemo na 100. godišnjicu fudbalski klub Partizan i Ferencvaroš i naše partnere po projektu Zakanj, Sek i Tsk, ali zbog ove situacije i zbog svega što dešava u našem sportu i fudbalski klub Partizan nisu udostojili ni da se prime, meni je žao i to neke njima na čast, a dali smo im s ovih terena iz ovog kluba jednog vele majstora, to je gospodin Šereš, naš fudbaler odavde, i Tepić koji je igrao koliko je igrao u fudbalskom klubu Partizan, i imali smo želju da dovedemo fudbalski klub Partizan na ove prostore. Nisu udostojili ni da se prime, ja sam kao Partizanac razočaran, ali zato su naše komšije tu, Vojvodina koja će doći zajedno sa Ferencvarošom. Ferencvaroš dolazi sa 40 članova ovde, to je bogatstvo, sa 24 igrača, sa upravom, sa kompletnom organizacijom. Mi ćemo ih ugostiti ovde kao prijatelje, kao braću, i ja sam zaista zadovoljan i sretan što se to tako dešava.